Dobar dan, divni ljudi. Evo i u nastavku u ovom videu pričamo sa Zvonkom Nikolićem, čovekom kojim će nam pokazati i ovom narednom pričom da, iako u životu nekad dođemo u situacije kada mislimo da je nama loše, da ne prihvatamo ono što su trenutne naše okolnosti, može život itekako da nam pokaže, igravši se sa nama, da postoji situacija zbog kojih ćemo mi shvatiti da mi možemo u našoj situaciji biti zahvalni. Kako je Zvonko posle svega što je njega zadesilo krenulo dalje, ja bih voljela da nam on sad ispričam. Šta te je to inspirisalo da ti kažeš, stvarno ovo je prekretnica i ja idem dalje bez obzira na karte koje sam dobio? Pa, ta neka rehabilitacija koju sam ja, koju sam bio podrugu posle svega u Sokobenskoj, baš onako ostavio neki dubok utisak na mene i mogu da kažem da me na neki način profilisala u dobrim delom i da sam zbog te Sokobenske postao neki način ovakav kakav sam. Tamo se susrećeš sa svim svačim i jedan od najupečatljivih scena bila je ta da je soba do mene ležao neki dečko koji zvao se Đole. On je čovjek bio na moru, vratio se s mora, seo na Vespu, krenuo kod devojke i u nekoj krivini izgubio kontrolu nad motorom, pao, slomio vrat i ostao u policiji. Znači, dijagnoza kvadriplegija, što znači oduzetost i gornjih i donjih ekstremiteta. Znači, čovjek bukvalno nije mogo ni ruke pomeri. I to leto, 40 stepeni, čovjek leži u krevetu, sleti mu na nos i kaže, Zvone, aj majke, majke ti sklonije. I ja gledam onako, čovjek možda stavim ust nosa. Prođe nekoliko trenutaka, mi tako pričamo o svemu svačemu, kaže, aj, molim tu uzmi onu fajtalicu pa me fajtaj. Fajtalica koja se fajta veš kad se pega. Nije bilo u početku jasno što to radi, ali okej, vrućina je velika, pa mu to verovatno olakšava situaciju. Tamo u Sokovu svi nisu postojali klime i tako dalje. Međutim, u nastavku mi objasni kako ljudi sa tom dijagnozom kvadriplegija poremećen je taj sistem za znojenje koji je faktički neka vrsta klima uređaja organizma i ja onda počinjem da zamišljam situaciju da na 40 stepeni ti ne možeš se znojiš, nego si bukvalno upaljen. Moj podatak nisam znala sad. Da, to je na mene ostavilo utisak neverovatan i još jedna scena, spletom nekih okolnosti, sam trebao da uradim neka snimanja u kliničkom centru Srbije i eto, zadio sam se na odeljenju gde su ljudi sa raznim vrstama karcinoma i neverovatnim problemima zdravstvenim, da sam ja bukvalno ležao, 2 noći nisam spavao, znači samo sam gledao i slušao jabuke oko sebe i kada se to na moju sreću završilo, neki moj opšti utisak iz ove 2 priče bio, pa ti si prošao super. Znači, kakve sve nedaće ljudi mogu da zadesu u životu, ove karte sa kojima ja igram poker protiv života nisu toliko loše kao što je na prvi pogled izgledalo. I to je otprilike bio neki, da kažem, i okidač i neki, da kažem, generator za sve to što sam ja dalje radio. Znači, okej, nije to što se desilo i jeste tragedija, jeste strašno naspram onoga što sam imao pre, ali uopšte nije to znak da je kraj sa životom i da jednostavno tvoj život nema više smisla. Ima smisla i tekako, a ja sam otprilike dobio tu ulogu da taj smisao pronađe. Bravo, i pomoći ćeš i drugima da pronađe smisao i da shvate da zaista nije do trenutnih okolnosti, nije ni do našeg potencijala, nego do onog kako mi u datim okolnostima maksimalno izvučemo ono što imamo i odigramo s tim zaista najbolju partiju. A šta je Zvonko sve uradio i dalje, to ćeš nam pričati isto sada u nastavu. Pa, nakon toga svega što mi se desilo i kroz taj, da kažem, koncept i to neko moje iskustvo, ja sam, da kažem, rešio, vratio se kući, rešio sad ću da završim srednju školu. Naravno, to ide, kao što sam i pomenuo, ljudi ti gledaju kroz prste zbog svega što si prošao. Ja sam stvarno pokušao da orijentu koliko sam god mogao, ali je jako teško
iz situacije u kojima se boriš za život i iz bolničkih postelja da sedneš za knjigu. Nije ni lako, ali eto, uspio sam neko da završim srednju školu i da upišem pravni fakultet, upravo iz onog nekog inata i onih nekih, da kažem, glasa koji su mene zapravo kao nemaš ona deće, i tako dalje. I zbog fakulteta koji nije pristupačan za osobe sa invaliditetom bio tada, sada sreća jeste, sad imam 2 lifta, tad kad sam ja studirao nije bio nijedan. Ja sam od kuće faktički studirao i spremao ispit i samo odlazim na ispite i drugari su me faktički kad odem na ispit nosili na sprat na kome se treba položim ispite i tako 30 i nešto puta. I uglavnom svo to vreme kroz moj neki život provera ta neka misao da ono što mi je ostalo života treba iskoristiti na najbolji mogući način i da zbog toga mog temperamenta i činjenice da sam ja rođen na Kosovu, imam tako puno rođaka, ja sam mogu mnogo drugačije da završim, mogu sam mnogo drugačije da prođem. Ja bi se sigurno u ono neka nesrećna vremena prijavio kao dobrovoljac za Kosovo i eto možda sam mogao da završim tamo na nišanu nekog snaperiste i da me danas nema, a onaj gore možda treba da me spasi i da me ipak sačuva u životu, pa mi je ipak predložio da ovaj scenariju koji trenutno živim, tako da kroz svo vreme tog i studiranja i svega što radim, uvijek imaš tu neku misao i to neko vaganje kako to se moglo da bude, a kako izgleda sada. Ali u nekom momentu kažeš sebi i prestaneš da se potpuno baviš stvarima na koje ne možeš da utičeš. Uključujući i ovu činjenicu da sam u kolicima, ja sam potpuno nemoćan, ne mogu ništa promeniti. Kada bi mi neko rekao danas, Zvonko srušio zgradu, prohodaćeš, ja bi sedao do čekići i ciglu po ciglu, ja bi tu zgradu srušio za 5 godina. I kada bi znao da je to put kojim treba ići, ali jednostavno trenutno je sve što se na to tema dešava van moje moći i onda sam ja svoju energiju usmerio na te neke, da kažem, pozitivne stvari, završio fakultet, nakon završenog fakulteta odradio staž u sudu, položio da je neki pripravnički ispit, paralelno sam pisao i magistarske studije, pa sam skoro uspio da magistriram. U međuvremenu sam našao i posao, zaposlio sam se na Naftnoj industriji Srbije, igrao sam malo i politike, bio sam odbornik u Skupštini grada u jednom mandatu i iz te, da kažem, neke političke priče, koliko god ljudi imaju jako loše mišljenje njoj, neko moje iskustvo je jako dobro, jako pozitivno, jako puno sam naučio, prošlo kroz razne škole, tih političkih veština, javnog nastupa, svega i svačega. Tako da, iskustvo koje mene, da kažem, učinilo sigurno boljim i naučilo me kako sistem funkcioniše. Znači, mi živimo u Srbiji sa ovakvim pravilima i po tim pravilima moramo da igramo. Niko nas ne pita da li mi mislimo da ta pravila treba budu bolje. Ja često s drugarima sa kojima komentarišem to, sedem to na sledeće. Ako si ušao na košarkaški teren da igraš košarku, nemoj da kukaš što si 1,70 m, a onaj sa druge strane 2 visok. Što je koš višlji nego što bi ti volio da bude i što obruč nije širi. Znači, to su pravila igre, izađi i igraj. Tako i sa ovom Srbijom. Pravila u kojoj mi živimo su takva kakva su sad i jednostavno moramo da se prilagodimo. I ja sam tom nekom logikom išao, u Srbiji ako ne završiš fakultet, malo da možeš da uriš pametno za sebe, završiti fakultet, postdiplomske, uključiti neke političke tokove da vidim ja kako stvari funkcionišu i uspeo da to sve, da kažem, završim na neki, da kažem, način a da pritom sačuvam obraz, da se ne iskompromitujem, da nemamo kod sebe gomilu neprijatelje, ljudi koji me mrze, da ostane što se kaže svoje. Tako je. I rekao si mi, zapamtila sam jednu rečenicu koju si mi rekao na kafi, a to je kada u životu mislite da vam je teško, uvek gledajte u poređenju sa čim vam je teško. Pa tako i sve ovo što je Zvonko do sad rekao govori upravo u prilog tome. Dakle, mogu da kažem teško mi je, ali kad vidim u poređenju s čim, prosto gubim pravo da to kažem.
tačnije, nalazim 100 razloga da se osjećam odlično. Ono što je u suštini glavni problem ljudi danas je to što oni imaju preterano očekivanja. Oni postave neke ciljeve koji su suviše visoki i onda kada počnu da se suočavaju s tim da ti ciljevi za njih postaju nedostižni, onda doživljavaju nevjerojatna razočarenja. Ja sam to još na prvoj godini fakulteta, da kažem, ispekao, jer počeo sam da spremam ispite i kao je, sutra ću da pređem 30 strana, pa preko 30, pa ja ću, znači, ovu knjigu od 350 strana za 10 dana da sažvaćem i super. I onda kreneš da učiš, pa vidiš da si taj prvi dan prešao 20 strana, nisi 30 i već počete fara nervoza, da doživljaš razočarenja i da si nezadovoljan. I onda posle tog prvog ispita kažem ti, čekaj, stani polako, ovo nije dobro. Znači, moraš da smanjiš ciljeve, smanjiš očekivanja i onda će da dođe rezultat. Ja onda sam potpuno promenio ploču, pa sam zadao neke ciljeve koji su, da kažem, opet bili nerealni, ali u onom nekom smislu nerealno mali za moje kapacitete, ali nema veze. Ja sam postavio da svaki dan pređem 10 strana. Onda pređem 10 strana do 2 popodne i kažem, kako sam ja sebi car. Tako je, išao si ga dobro osjećaj. Tako, onda pređem još 5 strana i kažem, super, ja sam prevazišao moje ciljeve i sa nekim zadovoljstvom ulaziš sledeći dan. To je ali tako je bukvalno sa svim stvarima u životu. Ti ako sebi zacrtaš da hoćeš, ne znam, da budeš kada vidi karijera, da dođeš na, ne znam, neku poziciju koja su više visoko i prolazi vreme i to ti se ne dešava, tebi sve lađe tonu, u tebi se akumulira nevjerojatno nezadovoljstvo, stres, depresija, čuda i ne vidiš smisao postojanja i tako dalje, i tako dalje. A ako postiš ciljeve realne, onda to sve liči na jedan lep i vedar dan. Tako je. A ti imaš u sebi taj sportski duh i bavio si se sportom i pre ovog što ti se desilo, a i sada nisi odustao. Kaži mi, molim te, u čemu si učestvovao? Košarka? Pa da, pre nego što sam zdravo sam fudbal i naravno, posle svega što mi se desilo, to je postalo nemoguće. I jedini sport koji je u Srbiji postojao za osobe sa invaliditetom, tačnije za ljudi u kolicima, a da je sa loptom, je košarka. I otišao sam sam kod dobar dan, ja sam taj, da li vi igrate košarku u kolicima, momci koji stalno trenirali i rekli su da, ja bih tu da krenem sa vama, dok je sedi, i onda sam tu prilike krenuo da učim igram košarku, jer košarka je jedna, a košarka iz kolice je potpuno druga priča. I tu sam igrao za reprezentaciju za Vojvodinu i za reprezentaciju Srbije na 2 prvenstva Evrope. Čak sam posle prvenstva Evrope u Dublinu dobio ponudu da igram košarku u Španiji na Kanarskim ostrvima za klub Sandra Gran Canaria za neku platu od 900 eura, stalna hrana, javljaju karte za Srbiju godišnje. I ja njima jedan ponedeljak kucam, stižem, važi, prihvatam sve. U 9 prepodne, u podne me zove direktor rafinerije i kaže, izvinite što ste čekali, morali smo da napravimo rampu da možete da uđete u zgradu, trebate dođete u ponedeljak da početujete kod nas. I onda ja otprilike onako zatečen i gledam da li negde neka skrivena kamera postoji, ali i tu sam baš imao ozbiljnu dilemu. Da li bio na Kanarska ostrva, otvoriš sajtove, ako postoji dela klima na zemlji, to je ovde, stvarno božanstveno. Ili da idem u rafineriju da glumim pravnika. Ali u rafineriji je Bog za tebe skuvao jedan odličan plan, a to je, on je tamo upoznao ženu svog života. To je jedna moja koleginica, koja je meni koleginica bila i na matematičkom fakultetu, a i sada na poslu. Jedna jako lepa mlada dama, sa kojom je Zvonko dobio 2 sina, jednog od 2 godine, jednog od mesec dana. Zvonko, tvoji ciljevi su možda tebi bili realni, ali su nerealno lepi. Tako da svaka ti čast na tomu kako si se osjećao nakon svega toga što si postigao i privatno i poslovno. Pa ja sam, sad mogu slobodno kažem, potpuno ispunjen i ostvaren čovjek. Znači imam 2 klinca, Danilo 2 godine i Ivan koji se rodi pre mesec dana. Uživam u svakom momentu, jesu ti neki, da kažem, momenti kada su klinci mali i naporni, ali sve to ima svoje draži i nekako sa Danilom nam je to sve proletelo, zato smo joj krenuli, ima 2 godine i Dunja i ja smo konstatovali kako ne možemo da verujemo da
je jedna kiflica je postala sad dečkić koji jurca i svađa se s tobom i mršti se i smeje se i priča s tobom, komunicira. Tako nevratno, jako brzo ti trenuci prolaze, tako da pokušamo sad Ivanu malo više uživamo u tim nekim detaljima, uključiti njegov plač i sve ostalo. Tada mi je to sve bilo sa Danilom sve strašno jer je bilo novo i nismo imali kakve iskustva. Sad mnogo više uživamo u tim nekim, da kažem, roditeljskim momentima i... Tako je, to sa drugim gledom je lakše. Tako je, sutra ustaju iz kolica i pogled za sebe, ne bi mogao da kažem da sam nešto pretirano propustio, da bi moj život bio, Bog zna koliko drugačiji, da nisam završio u kolicima. Mislim da sam uspeo da izblefiram sa onih 2 para u kardanu. Svaka čast Zvonko. Zvonko je zaista odigrao vrhunski svoju partiju igre i dalje, verujem da će biti briljantna. I jako sam srećna što i moja deca i vaša deca, i Zvonkovi, Danilo i Ivan, će imati priliku da čuju ovu priču, oni je imaju i u svom iskustvu, i da znaju da nikad ne treba odustati u životu i da uvek treba se potruditi maksimalno da iskoristimo svoje karte, i verujte mi, takve kakve su, najbolje su za vas i možete postići sve, a Zvonko je živi dokaz toga. Zvonko, još jednom ti hvala što si bio gost u mom kanalu. Hvala. Ovo je savršenstvo od videa za mene. Hvala vam svima i vidimo se u nekom narednom videu. Prijetno. I see your truth.